Evo, dragi naši, došli smo u pravljenje jajcov, evo, u kuhinji smo i to je to, doći ćemo ja i Maleš i malo zafrkavat mamicu i to je to. Evo, mali je dobar i to je to. Konačno, nadamo se da će tako i ostati. Sada ovo bacamo, jer tu ne skupljamo, kak doma skupljamo ovaj. Pa ne znam, Nemoj! šta to je tvoja kava koja je gora, kaj? Jo, a tamo je moja, jel di? Ja sam popio svoju. Ovo je vala tvoja, jesi mali guru, onda ruke, šta je to Ma bilo? nisam, ja sam, ne, ona sam, ja sve ovo tu ostavila. A Pa ne znam ne. čija je kava, ajde. Nebitno sad čija je kava, pusti sad kavu. Hoću ljubavi, puštam. Čekaj sad ovo da izmučkam. Zmučkaj. Izmučkam. Tu stavim malo ovoga. Jeste. Jeste, Ne, jeste. ovo biber ili... Preferis, što je ovo, majke ti? Pa što god da je. Je. Malo soli. Jemen. Ja isto mislim. Malo veća posuda ili tavica ili Aha, ima. Dobro da si mi rekao da je gore. Dobro da si mi rekao da je gore. E sad moram pogoditi koji mi je. Bravo, pa koji mi je? Gdje mi je? Neće palit. Neće palit. Čekaj, može, ne. Koji hoćeš da palit? Ne znam koji je koji. Aha, čekaj. Ne znam šta je ovo, što sam sad upalila. To je nešto drugo. Ovo je peć, timer, šta? Ne, to ti sam... Kamulac. Ne, ovo ti je struja, ono je tamo, čekaj. Ne znam šta čekaj, je šta, šta sam sad upalila, tu sam nešto... Boga, zatim vidiš, čekaj. Znači ćemo se, nismo toliko blesani. Ne, to, ja, joj, to je ovo upaljeno. To je ukašeno. Dobro, čekaj, sad ćemo se mi, sam malo. Ali oni moraju imati negdje stavke. Koji ste budali da ne znate upaliti peć. Ne, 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 ne,
Ajoj, da. Dolje ti je plin. Plinska boca, a... Ja ne znam da to radite. Čekaj, teče. Samo. Ne. Čekaj, da će mi biti. Nemoj da nešto... Daj. Što ste mi vidio? Koliko je sad ti imate? A ne znam. Čekaj. Radi su 10 sati. Ništa, neće. Ne. A, da. Ne, mislim da sad put prije nego idemo spavati, moramo to zatvoriti. Dobro, budemo. Nemoj čekaj, da nešto ne dignemo u zrak. Čekaj, dobro, sam zrak. Ovako, nisam skoro. Da li je to ispojeno? A ne znam, onda nemamo... Ništa! Onda nemamo peći, nemamo što jesi. Imamo, onda smirice, imaš ovu struju. Sad napravim struju pa ćemo sutra pitati ovoga ili Doru ili ne Doru. Brezu da nam pusti plin. Sad ako sam... Zatvorio sam me nazad. Pa kuhali smo mi na struju. Nije to nama niš novo. Ivane, ideš opet prema kraju kreta. O, Isuse Bože, pa da. Dobre, povijem. Evo, pa šta radiš, po plak ti je prolio ledeni čaj. O Isuse Bože, pa Ivane, pa ne možeš svinja se svugdje raditi. Dakle, nisam maknula bocu. Pa bila je boca na stolu, od njega maknuta, ali on naš šta radi. I kad dođe do nje. Evo, na. Pa se mi sad ispišu. Nije prolio bocu. O, da, i postolja koja. A dobro, Bože moj. Kaj sam? Aljalja. Aljalja, da. Kaj sad? Nikad. Sad ništa, da. Evo da grijala sama. Ajde, vidi, ti si malim jaču od tamo. Ajde. Dobro. Ajde, ja ću bar mi uloditi pa ćemo se mijenjati. Da ti malo pripomogam. Oni tamo da opet ne napravi pa ćemo se mijenjati malo. Ja ću jaja, a ti ćeš onda one kobasice metnut, kuhat i... To ti je to. Znam se ti cijela... Možemo da se ti cijela. Koliko, svakome dva? Da. Dobro. Okej. Može. Može, ljubavi, može. Ivane, to ću ti se izmahnuti, bušli.
poletio za bocom i da, budeš... Da, daj ga, molim te, drži. Bumno. Ajde, molim te, evo imaš ovu ugečku. Ne, ajde, no, slušaj. Ovo, ti ove dobre. Eto, ljudi. Daj da vidim samo da mi ne bude slučajno ove... Bit će ti dobro. Prevelike. Jedino što mogu biti prevelike, dok uđemo u vodu, a nije, ima. Onda će biti dobro, da. Ivane, ne! Ivane, nemoj se penjati, molim te, Ivane, ne! Jesi tu metnula ovaj soli? Jesam sve. O, majke ti meni sol. Možda neće biti. Tako se čudno osjećam, u njima nikad nisam imala takve. Prvi puta imam takve. Ove, inače sam uvijek imala plastične. Ovo su nekakve gume. Da, te su ti bolje. Plastička zna pukat pa puknut pa ti razrezat nogu. Ovo je bolje. Eto, ljudi. Ivane, ne, ni slučajno gore. Ivane, pa nemoj, da mora stalo. Ivane. Ja, ajde smanjite ton. Kasno je. Ivane, ajde smiri se. Zašto uvijek u 10 sati moraš početi divljati? To radiš i doma. Ivane, to radiš i doma. Ivane, zajedno ti se zrnogu nešto. Kako je ovo? Maniš. Od maramice mu se zalijepilo za nogu, ono kada je maramice bilo spojeno. Ivane, ajde molim te. Siđi dolje i lijepo lezi na krevet. Ajde Ivane, poslušaj koji put imam svajdu. Ne, ni slučajno. To na pod ne ide. Vidi ovo. To na pod ne ide. Žlica može ići na pod. Žlici neće biti ništa, ali ovo ako sleti na pod, ovo je gotovo. Ko je? Baterija. Da. Moja baterija.
Ivane, zašto moraš kvara svugdje raditi? Pa moraj. Ivane, sad je dosta bilo, sad ideš na krevet. Ajde, dosta je bilo. Kvar se uvijek mora raditi. Dosta je bilo kvara rađenja. Ajde, ideš do sred kreveta i briši tamo, ajmo. Ajmo tamo, ajde do jasuka. Ivane, dosta je bilo, ne. Dobro, igraj se s tim. Zašto se ne možeš s tim plastikama igrati? Za Boga miloga. Nego moraš kvara raditi, stalno. Sa plastikama se igra i bok. Evo ga opet, pa ja ne mogu vjerovati. Ja ne mogu vjerovati. Ja ću izlustiti. Kad mi ne daš, baš idem. Da. To ti je ono, kad mi ne daš, ja ću baš ići. A ti prdiš šta hoćeš. I govoriš šta hoćeš. Jedan, svakom je po dva. Da. I ovo tu, ovo ti je višak. Da. Čekaj. Daj. Eto, ljudi, vidite i mene i suprugu u kadru. Ivane. Da, da. Nije mi jasno zašto moraš kvara svugdje raditi. I stalno to ponavljaš. Znam da bi ti s nama htio sjeti za stol, ali... Pa sjedit ćeš kod tati i... Ja bi htjela pit kavu, ali ne znam više koja je moja pa... Pa dobro, idu jednu i drugu, pa napravit ćemo. A kasno je. A i? Kasno. Znaš, znaš kad nije kasno, dok si živ? Kad moramo, nemoj zaboraviti kupit šećera. Dobro. Prošlo. Gdje si, Ivane? Nije. Ivane, zakaj se ti dižaš? Ne, to negdje drugdje buba, pa sam se uprošila da je on negdje sletio. Idemo u kameru. Bak, mama. Bak. Da, sad ću trebamo. Tako? Ajde, moramo čekati da se kobase speku. Ivane, nemoj! Ajde, prestani. A mama, htio sam samo vidjeti kakav grudnjak imaš, da ti znam kupit za rođendan. Da, da izaći rođendan, da ti znam kupit kakav grudnjak. A, ti znaš? Buc. Jer znam da vama žena... Hoćemo pelenu mijenje. Čuj, znam da vama ženama trebaju donji rublje i grudnjaki. Bu, bu, bu. Ajde. Ops. Opa. Sudali smo se. Sudali smo se. Mali dečko. Buć, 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 buć. Evo ti, igraj se s ovim. Moram ti skinuti hlače. Ideš spava tu. Ne u hlače, ono nego u vodinu. Ja si malo salame uzeti. Aha, dobro, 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 evo, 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 evo. Dok se naše kobasice kuvaju. Dobro. Opa, ti si se opet popiškio. Mami, popiško. Piško ko se vatno zove, piško. Piško zločko, piško zločko zvani. Da, piško zločko zvani. Budem te pokrila, ako hoćeš spavat. Piško zločko zvani. Makar mislim da se nisi, da se samo popiškio. Piško. Pusti noge, piško. Piško. Pusti noge, piškor. I smiri se, piškor. Da. Piškor. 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 Nekako
nisam čuta da prođem, Ivane. Ivane, to, brisat se s tom patom. Ivane, ajde slušaj, mamu. Piškor, ti nešto imaš problema sa stolicom. Pa malo imaš stolicu, malo nemaš. A možda zato što je ovo sad prvi... Baš prvi put da je ovoga na ovome. Možda zbog ove promjene vremena. Piškor? Misliš od bude? Da. Piškor? Kak ti kaže baka, piškor? Piškor, piškor. Ajde, budi. Dobar, piško. Ne bi, povam komacička. Da baka ne bi saznala da si bio zločest, jako. Da, Ivane. Ajde, budi dobar da baka ne bi saznala da si bio jako zločest. I da opet nisi slušao i nisi htio se... Ivane. Dobro, okreni se na bok, na trbu zapravo, ajde. Ako hoćeš sudjelovati u pomoći, onda sudjeluj. Ajde, ostaješ u bodiju. Neću ti više niš namlačit gore. Ne. Makar trebalo biti skinut taj bodi baš lijep za šetnje, Ivane, nemoj! Ma nemoj mi u glavu stvari baci, šta ti je? Imate previsok ton. Ivane. Nema, on imam ja, ali mi baca stvari u glavu. Ne može tako. A dobro, on je tak. Što se? Dobro, bar ima treba sad mi nekada. Ajde. Kaj ste vi lovice igrate po tom krevetu? Evo ti, tad možeš. Ali šta hoćeš, ali meni od kreveta niče. Mali, ti si sada prihladio mi hod. Ti samo pišeš i pišeš i pišeš i pekadno se prihladio mi hod. Ili ne znam što je sad toliko popio, toliko pio te kućine. Pa ne znam. Ne radim samo na te kućine. A da, nije na, e da, pa nije naviknut. Na toliko te kućine, pa sad mu ovdje uvrzi i... No da. Ne stvarno. Ima nekaj ste našao. Ej, je li ovo tvoje? Od brijačih aparata ili od čega? Je, je. Ajde, nasloni se na taj stol, kad ideš toliko na stol, nasloni se, neće ti se niš... Ajde, bati krajno, molim. Tu, uvijete. Stavim mjesto, čista čista, stavim stvar na pravo mjesto. Gledaj Ivane, plahta, ajde po plahtu. Ivane, stavim stvar na pravo mjesto. E, ne, maramice, ja sam krivo što sam ostavila maramice na nekontroliranom. Ljudi, sutra je kupanje, hoću reći čut, kupanje. Ništa, maramice. Ajde, pazi, pripadi sekundu, od njega samo da maramice ostavim. I što će sama biti u kupatelu će stajati, tako da ne bi se dokopao njih. Ivane, evo crtića, tata, pusti crtića. Misliš da danas nemaš? Koga? Pa crtića. Zašto ne bi imao? Pa nedelja je. Mislim, probajate li kockicu pustiti, ali mislim da nema. Ivane, nemoj, ići ćeš na glavu na pod, a to ti nije potrebno, ajde tamo na sred kreveta. Jo, Ivane, zašto? Apollo, serije su tu. Čekaj.
Ivane, ajde ne idi na rub kreveta, molim te. Zašto silno gradiš, gledaj koliko tamo imaš mjesta. Ma našta mali. Ma našta mali. Ma našta mali, daj mati se. Šta sad? Ajde, riši. Aha. Da, da. On je moći, ovo. A, rekao ti je dan zgada da, da će biti brže od nas. Evo je. Moramo to. Pavite će nas. Ti mali tamo. Ajde, nemoj mi na kraj kreveta, molim te ići. Ovo ide van da okupatimo. Tu su ti kreme i te stvari. Pa dobro, može okupatimo stvari. Dobro. Ivane, kućeš na kraj kreveta. Sa Boga miloga. Možeš li da mu slušati što ti se kaže? Ivan, Isuse Bože, pa daj Ivane! Ivane, ćeš ići svoj automobil? U Barbie automobil. Ajde, probaj da vidimo, hoće ti biti dobro. Ivane, lupit ćeš glavom, nemoj. Treba mi onaj običan ulaz, ne znam da imamo takav. Rekla si mi da će imati ovaj fokus. A, super, da, dobro. Eto ljudeki, večera je skoro pri kraju. A sutra ćemo se opet družiti u kupanju. Ne Ivane, pusti to, ajde molim te, Ivane! O Isuse Bože, pa daj jedan put slušaj kad ti se nešto kaže, nemoj! Tu mi je unutra, Ivane! Tu su mi unutra... Novčanik mi je unutra. Ajde malo se saberi ti sa tim. Ivane, daj, ajde please! Nemoj me ljutit! Ivane, daj šta zločit. Ivane, molim te, nema me ljubit, nemam više snage, danas sam istrpljena potpuno. Ivane, zar moraš, baš moraš. Ivane, ajde, molim te. A dobro, radiš što hoćeš, baš mi zelo. Dobro, ništa ne može mi treba, pa da su se... Eto ljudeki, mi se vidimo u idućem videu, do tada uživajte.